Pozdrav svima ili dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati, nastavit ćemo Minecraft. Napišite u komentaru da li hoćete da igramo Roblox. Evo, čekajte malo da se čita. Evo, mi smo sada u našoj bujnoj kući. Kao što smo rekli, napravit ćemo drugu kuću. Inače, ljudi, vidimo se kad bude dan. I evo, ljudi, kao što vidite, evo ga dan. Mi sad idemo napolje. Evo, ovdje što vidite ove strele. Bio mi još skeleton. Ja sam morao da gubim. Da vidim što sam ja dobio od njega. Samo strelu i kosti. Evo, kao što vidite, ovdje su drva porasla. Pa tako da kad ih mi iscepamo, moći ćemo da napravimo, da počnemo da gradimo kuću. Tako da će još da nam treba drva, pa tako da ćemo još biti u ovoj zemlji. I vidi, ostalo nam još jedna drva. Jaj. Evo, ljudi, mi smo pocijepali danas sva drva. I sad ćemo mi, evo ga, konačno dan. Prestala je kiša. Da vidimo kako ćemo dobiti. Hvala nam 2 za 1 štek. I ljudi, sad ćemo mi sad tamo da počnemo da gradimo kuću. Evo ovdje. Kuća neće biti velika, a neće biti ni mala. Znači ići ćemo ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Onda idemo 2, 4, 5, 6, 7, 8. Isto tako nećemo da gledamo. Kad već ovdje imamo evo ovako. To je to. Evo ovdje na sredinu će biti vrata. Možda ispamo da sagradimo od ovoliko, da vidite kuću. Možda ispamo. Znači ovdje idemo. 1, 2,
1, čekaj, 1, 2, 1, 2. Jedan, dva. I sad ćemo ovdje ovako to lepo da izrađamo. I idemo ovako. Evo ljudi, uspjeli smo da napravimo kuću. Sad ćemo ići da sakupimo pesak, pa ćemo sijepati ovaj beton i onda ćemo napraviti spovet i ispeći ćemo pesak i napravit ćemo prozore. Evo ljudi, kao što čujete, ovo je moj zvučnik. Tut, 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 tut. A slušajte kako bi zvučilo bez zvučnika. Tut, tut, tut. Evo ljudi, kako ja zvučim bez zvučnika. Evo kako sad zvuči. Znači, totalno je skroz onako. Ajmo sad, idemo po pesak. Evo ljudi, malo pričam sad bez zvučnika. Trebalo bi tamo da bude pesak. Tamo bi trebalo da bude pesak. Ja, nije veze, moram da preplivam. Da. Mora da preplivam. Kako mora se derem kad pričam, bre. Evo nekad to drvo tu. Pokući ću i ovo drvo. Treba će nam još peska, pa tako da ćemo kopati ovo ispod. Malo ćemo potonuti, pa ćemo morati da ustajemo zbog vazduha. Evo, baš na ovaj način. Evo ljudi, ja mislim da je ovo dosta. Ajmo se malo se zvuči. Ja. No, koga briga, ve? Ajmo mi sad ovamo. Ajmo mi sad ovamo.
Jakie malo glasný. Nie vairo. Basta.
I ljudi, ovo je baš dugo trajalo, 16 minuta, ljudi. Ljudi, to bi bilo to. Evo, jednom sam bio umro. Inače, ljudi, ovo bi bilo to. Lajkajte ovaj video, subscribe-ite se na kanal, šerite drugima. Također im to kažete. I da, subscribe-ite se na kanal, uzvrćam. Beži. Evo, za kraj. Za kraj, samo da završim. Hvala. Ajde, dođi. Dođi. Beži. Tu. I to bi bilo to. Što se tiče ovog videa. Pozdrav za sve. Pišite u komentarima da li bi da snimam Roblox ili da nastavim sa Minecraftom. Evo, to vas ja ovako lično pitam. Ili onaj Vegas što ste vidjeli. Ako niste, pogledajte na početku videa. To bi bilo to. I ćao.